Todos sus secretos era que son ahí te fui. ¿Quién eres? Ahí se hacen esas salas, ¿verdad? Por el pueblo ya, ¿no? Sí. Le han guaso. Por el pueblo ya, ¿no? Por el pueblo ya, por el chumo se breve. Le escudo, ¿no? Tako, por el chumo no culo. Por el pueblo 3. Ti znaš šta je bilo, ti prvi da si pogrešio, brate, kao i ja. Rekao bi, rekao sam to u afektu, ajde, brate, spustimo loptu i ti i ja, ajde. Izvini ako sam te povredio, izvini ti o tebi, ti njemuća. Ne, nije upravo ovaj prič. Normalno, pa ja sam mu se izvinio za kad sam mu rekao šta ti nije jasno, zato što sam, bez veze sam te rekao da sam izvini za šta ti nije jasno i to je to. Šta za ovu, to totalno, ma bre. Danas je prvi, ali danas kada to bilo? Ma jutro, kada pričam. Ustao je rekao, ma pušite mi se. Pa napuši sve za stolo. To je... Ne razumiješ li to? Pa njeni bre, u facu, kurvetinu, droljo. Prostitutko. Pa ide cijel dan ovde i priča da su ovde kurve, prostitutke, ološi i svi. Ne razumijem, ovde ima... ima 10 devojaka, ima 10 starijih žena. Znači, ako kažeš ovdje su prostitutke, 2, 3, 5 ili 10, šta? Zamisli sad da uzmeš ti ideš, zamisli ti ideš po kući i pričaš ovdje su pederi, ovdje su sve sami pederi i kriminalci. Pederi. Ajde, zamisli da kažem samo sve kurvetine oko mene. Ja. Da li je to okej? Okay? Recimo. Strašno. Ja kao devojka. Ti koji imaš on, pravo ako hoćeš da... A on, čovjek koji ima žensku decu, opet ponavljam, znači nije poenta sad to nabacivati na nos, ali ti čovječe imaš žensku decu, treba da imaš pre svega veliku... Pritom, ja te nisam tirala, ja sam prema tebi imala poštovanje, sve po pesu kako treba, da. Ništa ti loše nisam rekla. Znači ti si taj koji je krenuo na nas prvi, to je pod broj jedan. Pod broj dva, znači imaš tu ženstvo je stvari. I znaš i ko smo i šta smo. Znači niko nije ovdje mutav. I nije ovo javna kuća. Kad tako nešto izjaviš, da su sve same kurvetine, oluši, šljamovi, ređeš po mom mišljenju ljude koji su skupili sve ove ljude. Ja mogu kažem da on retard, da je neko ovdje retard i da je loš čovjek. To je moje mišljenje. Loš je čovjek, brate. To su sve same kurvetine i ne znam ni šta je sve rekao. Ja najgore kaže, a čas s izuzecima. Bolje mi ne kažeš. I onda isto koji kad usnijem kažu, ovi su ovo rekli, ovi su ovo rekli, onda skoči, nemam pojma, Mići i kaže, šta ja? Ne bre, ne pričam za tebe. Šta ja? Ma ne bre, ma ne mislim na tebe. Ja sam u neverici. Kadar nevera. Šta se ovdje dešava? Šta je ovo? Šta je ovo? Neko je Bogu pomoć, ja toliko mogu kažem.